Njena pravila sa Ninom. Dobrodošli u 12. epizodu podcasta Njena pravila sa Ninom. Ja sam Nina Kolundžija. Kada je Novak Đoković izgubio u finalu US Opena, imao je konferenciju za medije i nakon toga je otišao, pa mogu da kažem, u medijsku izolaciju. Više se nije oglašavao. Sve do prošle nedelje, kada je moja koleginica, neki bi rekli, dobila ekskluzivu, ja bi rekla zaradila ekskluzivu, i uradila intervju koju su posle citirali bukvalno svi svetski mediji, o domaćim neću ni da komentarišem. Jelena Medić je moja gošća, sportska novinarka Blica. Ja mislim da je to najcitiraniji intervju u poslednjih ne znam koliko. Verovatno jeste, iako ja nisam uopšte imala utisak da će taj intervju tako odjeknuti u javnosti. I samo ja moram da napomenim da ja nisam bila sama na tom intervju. Sa mnom je bio i Vojin Veličković, urednik teniske rubrike žurnala. Nas dvoje smo zajedno otišli do 25. maja. Čisto da vidimo da li Novak trenira i da li bi dao neku izjavu. Oni novinarski njuh vas je natero da odete tamo, jel? Da, moram da kažem da sam ja krivac, zato što ujutru se budim i zovem Voju i pitam jel biste Vojo htjeli da odemo do 25. maja. Vojo kaže pa ajde, što da ne. I odlazimo dole, srećemo Miljana Manovića, ja kažem pa ako si ti tu onda mora da je i Nole. Kaže jeste, tu je trenira sa Olgom Danilović. Sačekali smo ga i bilo je dovoljno samo Nole, jel bi ti hteo nama da daš neku izjavu, kaže važi. I hteo je odmah na prvu loptu? Odmah, nije imao nikakvu dilemu. Videlo se, dobro su bili raspoloženi svi, baš je onako bilo super i videlo se da hoće da priča. Postavili smo mu bukvalno po jedno pitanje. Ja sam videla na Twitteru i u nekim komentarima, pošto je naslov na Blicu bio ne želim da kažem da li sam vakcinisan ili ne. Videla sam detalja da su ljudi pisali jao, pa što ga je pitala da li je vakcinisan, pa to nije kulturno ili slično. To uopšte nije ni bilo pitanje. Pitanje je samo bilo da li ćeš ići u Australiju i pod kojim uslovima. I onda je on tu krenuo da priča i baš se otvorio onako. Nisam verovala da hoće. Super, stajali smo 15 minuta sa njim, posle toga, Nole, hvala vam, tu sam i hvala tebi, vidimo se. I to veče kreće eksplozija na društvenim mrežama i na svim sajtovima, bukvalno. Da, na svim sajtovima svi su to preneli, jer to je prva Novakova izjava, kao što si rekla, posle tog izgubljenog finala US Opena. I niko nije ni očekivao da će on to sada kaže, a niko nije ni očekivao da će toliko da kaže. Jer svi su čekali šta će biti, kako će biti, da li će biti neka konferencija za štampu, bilo šta. Kao obično kad dođe u Beograd pa se organizuje, da. Tako je. Međutim, ništa se tu nije dešavalo i jedino što je nama preostalo je da odemo i da pitamo njega direktno jel bi ti Nole hteo da pričaš. I onda je ta izjava o vakcini i o učešću u Australiji preneli su svi svetski mediji. Što je meni baš onako bilo drago, iako kažem nisam uopšte očekivala da će to da se desi. A je to i to neko poverenje koje on stekne u vas tokom godina, pošto ti njega ne pratiš od juče i nije da je on dao sad intervju nekoj novinarki koju ne zna i Voji kog ne zna. Je li to i poverenje da se vama otvori tako? Mislim da jeste. Mislim da jeste i mislim da je to ključno ne sad samo oko Novaka, nego uopšte oko svih sportista, gde oni baš imaju poverenje u nas i mi godinama njih pratimo i godinama smo u kontaktu sa njima i mislim da je poverenje uvek ključno i to saznanje da mi nikada njih pod znacima navoda nismo izdali, čak ni po cenu nekog bombastičnog naslova ili slično, uvek smo tu nekako da ih i zaštitimo, možda i više nego što bi trebalo, ali mislim da je to stvarno bilo ključno, kako u Novakovoj situaciji, tako i svi sportisti, ja kažem, oni baš, ja posebno pratim tenis i mogu da kažem za sve tenisere da onako godinama, već evo 10 godina već gradimo jedan odnos koji je stvarno pun uzajamnog i poverenja i poštovanja, gde oni sad kad steknu poverenje u tebe, oni tebe sami zovu da ti kažu neku informaciju ili neku izjavu. Da, ja se sećam u Tokiju, kada ti si stigla pre Novaka u Tokio, na olimpijske igre, pričat ćemo o tome, ja se sećam Novak stiže i ti ga snimaš i kao Nole, kako je protekao put? Da, a kad smo
kod tog poverenja i tih informacija, čini mi se nekoliko dana pre toga si imala intervju sa Filipom Krajinovićem, gde je opet tebi odao tajnu da će Novak igrati, jer se čekao taj njegov raspored. On je rekao, vidjet će da li će uopšte igrati i šta i šta će igrati na onoj konferenciji u Njujorku. I onda su svi čekali šta će igrati. Otkazao je Indian Wells, da li će igrati Paris, da li će igrati Torino. Davis Cup nekako niko nije ni spominjao i onda ga je Krajinović tebi odao. Da, Filip i ja stvarno isto imamo jedan odnos drugarski, ja već sad to mogu da kažem slobodno. I ja sam zvala Filipa, jel hoćeš da pričamo? I on kaže hoću. I onda smo tako pričali. I sad ja sam već negde saznala da će Novak da igra Davis Cup, ali isto tako nisam to pitala Filipa, nego on sam rekao, pa igraćem u najjačem sastavu. I ja kažem, aha, to podrazumeva i Novaka. On kaže, da. I ja, okej, važi, jer tebi to ne smeta, kažem, pa to nije nikakva tajna. Ja kažem, odlično, onda dobro. I onda su i tu izjavu Filipovu svi preneli, iako se već negde šuškalo, onako znalo se da će Nole da igra taj Davis Cup. Ali zvanično da je neko rekao, je bilo u tom intervju. Tako je, da. Ja lično nisam bila sigurna da li će igrati i Pariz i Torino. Bila sam sigurna za Davis Cup, ali nisam bila sigurna za ova dva turnira i onda mi je on zapravo i potvrdio, pa da, trebalo bi da igra to do kraja, makar ono što on zna. Tako da Filip mi je to onako samo potvrdio ono što sam ja znala i kad sam pitala jel sme, nema nikakvih problema. Rekao, dobro. E sad, prvi teniser sa kojim si radila intervju je Janko Tipsarević, je li tako? Jeste, to je bilo prije 10 godina. Ja sam tad radila u sportskom žurnalu i to je bio moj prvi veliki intervju. Voja me je poslao na dodelu nagrada godišnjih Teniskog saveza Beograda i oni svake godine imaju to da neki od tenisera ili naši teniserki dodele klincima, tako je, pehare. I kaže, te godine dolazi Janko. Janko u to vreme 8. na svetu, ja tek počinjem, Voja meni kaže ništa ne brini, to će biti sve u redu. Ja kao dobro i sad ja krećem tamo, dolazim, predstavljam se ja Janku, kažem ko sam, Janko kaže ok, samo da podelim ovo, nema nikakvih problema. Vidi onda ja imam tremu, onako kaže meni Janko, pa šta ti je? Ja kažem, jo, pa ti si mi prvi kojeg ja, prvi onako sportista bitan od kojeg ja uzimam izjavu i posebno intervju jedan na jedan. Kaže Janko, ništa ti, nemoj se sekiraš, čim je tebe Voja poslao, znači da je sve u redu. I onako baš mi je pomogao nekako i ja sam beskrajno zahvalna Janku što je znao nekako on mene da vodi kroz taj intervju. On je znao i šta da mi kaže i kako i znao kako se postavi. Nikako to nije bila ona neka sad nadobudna zvezda. Neko bi rekao 8. na svetu pa će on sad tu da me gleda sa visine. Šta ona početnica, možda ništa ne zna. Ni u jednom trenutku me nije pocenio niti bilo šta. I onako je to baš bio jedan prijatan intervju. Janko i ja i mi dan danas je onako ako šalimo, Janko kaže, znam kad si došla prvi put da radiš intervju, a sad već možeš i da objašnjavaš, da pitaš, da se baš onako stvarno jedan super odnos i on i ja sad imamo i baš mi je drago što uopšte svi ti teniseri su toliko i normalni i skromni u svom tom svom uspehu, nekako nikako nisu izgubili tlo pod nogama. Da li ti je tenis omiljeni sport? Znam da igrom slučaja zbog posla moraš sve da pratiš, ne samo tenis. Je li tenis omiljeni ili nije? Nije bio, ali sad već jeste. Jeste, da. Moja želja je bila da ja pratim košarku, ali nažalost nisam nastavila, ali na sreću sam počela da pratim tenis i mislim da su bili u pravu što su mi dali to da pratim, jer to stvarno iskustvo neverovatno. Da, pogotovo ova generacija naših tenisera, ovo se, ja mislim, se neće ponoviti dugo. Mislim, pre svega Novak se u svetu neće ponoviti dugo, a kamoli kod nas. Ajde sad da te pitam, kako si počela uopšte? To je ono što pitaju uglavnom devojke koje odluče da se bave, žene koje odluče da se bave sportskim novinarstvom. Otkud ti u sportskom novinarstvu? Kako je krenulo sve? Sad će možda neko da kaže da je to kliše odgovor, ali ja sam zaista htjela da budem sportski novinar. Ja sam odrasla u Kraljevu. Moji roditelji vole sport, posebno moj tata i moj brat. I ja sam uz njih nekako baš naučila da gledam sport i da volim. I u Kraljevu su svake subote igrali Sloga ili Mašinac košarku.
a moja braća i tetke su bili profesionalno su se bavili košarkom i igrali su za Slogu, odnosno za Mašinac. I ja sam svake subote u 7:30 idem da gledam utakmicu, onako sam baš bila ponosna, prvo što gledam njih, a onda što mi je sve to tako bio doživljaj. I ponedeljkom ujutru sam kupovala žurnal i sekla izveštaje iz žurnala i tako sam maštala da ću ja jednog dana baš da pišem u žurnalu. I ništa, ja sam tako pričala da ću ja biti sportski novinar. Svi su pričali da hoćeš sigurno, 100%, uključujući moje roditelje. I kad je došlo vreme da upišem fakultet, ja sam se dvoumila između novinarstva i književnosti. Međutim, moji roditelji kažu, ma, hajde upiši ti književnost, možeš i sa književnošću da se baviš novinarstvom. To ti imaš više opcija ako završiš književnost. Kažem je, dobro, okej, ali ja i dalje u svojoj glavi, ja ću biti sportski novinar. I kad sam postala absolvent, ja sam pisala za student, to je studentski list, također samo sam sport pisala i mene zovu i kažu, u žurnalu traže volontere, jel bi ti otišla? Pa kako ne bih, odmah. Da sam mogla, doletela bih u Makedonsku 29. Ispostavi se, mene pozovu, jel možeš da dođeš, ja dođem i prvo takmičenje, odnosno prva utakmica sa koje sam izveštavala je bio onaj Pivin memorijal koji traje 3 dana, petak, subota i nedelje, ja mislim, na Crvenom krstu. I ja sam tako bila sva presrećna, super, izdiktirala izveštaj i sve. I onda sutradan ovako u novinama samo glava, ono poeni i prezimena igrača. Ali tako sam počela. Oni su vidjeli da to mene baš interesuje i onda su vidjeli da sa mnom bi moglo da se radi. I tako sam ja došla u žurnal, to je bilo ostvarenje svakog sna. Krenula sam, kažem, da košarka je tu nekako bio prvi izbor. Međutim, Voj je trebala saradnica na tenisu. On je pitao da li ja mogu da pređem. Ja kažem, tu sam se malo nečkala, ali Voj je pobedio. I sad sam mu zahvalna što je pobedio. I onda sam krenula da radim sa njim. Radili smo zajedno, ja mislim, 4 godine i onda sam iz žurnala prešla u Blic, takođe u sportsku redakciju i eto, tako je sve krenula. Onako, stvarno, baš ostvarenje jednog sna, stvarno nije kliše. Da, i lep put. Koje ti je prvo veliko takmičenje koje si pratila? Bilo da je u inostranstvu ili ovde kod nas, neko evropsko, svetsko, da pamtiš? Ili možda neko da pamtiš da ti je baš ostalo u sećanju, ali da nisu olimpijske igre o kojima ćemo posebno da govorimo? Prvo veliko, ja mislim, 2012. rukometno prvenstvo u decembru, ja mislim da su to bili muškarci. Oni su bili u januaru. Ne, onda rukometašice. Onda rukometašice, da. To je bilo isto, pošto tamo kad ste već novi, oni vas šalju na sve žive sportove. I meni je to bilo super, zato što volim rukomet i onda sam išla, uzimala sam izjave, čak sam išla u Kovilovo, oni su tamo imali bazu naše rukometašice i između kako su igrale svaki drugi dan, na dan pauze svaki drugi dan sam išla u Kovilovo, uzimala izjave i to je možda prvo rukometno. A prvo tenisko veliko je bilo polufinale Davis Kupa 2013. Protiv Kanade. I posle toga finale protiv Češke u areni. To je baš bilo. To pamtim i dan danas. Da. A ono što sigurno pamtiš i nećeš nikad zaboraviti je Tokio, koji je trebalo da bude prošle godine, pa je bio na kraju ove godine. Kako je bilo raditi tamo kao novinar, odnosno novinarka u Tokiju ove godine? Jer je bilo drugačije, prvo tebi je to, to su tebi prve olimpijske igre i to kakve olimpijske igre, posebne na svaki način. Kako je bilo raditi? Koliko je bilo naporno, koliko je bilo teško i zbog tih silnih testova i pravila i svega ostalog? Koliki ste imali pristup sportistima? Nismo imali pristup olimpijskom selu uopšte, to smo znali i pre nego što smo krenuli u Tokio. Bilo je teško sa te strane zato što ništa nismo mogli da uradimo van borilišta. Bili smo ograničeni samo na borilište i na smeštaj, odnosno na taj pres centar isto u kojem si mogao da budeš, ali nije bilo potrebe da uopšte provodimo vreme tamo.
bilo je teško, ali isto vreme je bila mnogo velika privilegija što si tamo i što imaš onako priliku da gledaš sve to uživo, posebno sad u doba pandemije. Jer ja stvarno mislim da je to onako jedna pobeda naša nad tom pandemijom. Istina, nije bilo publike, ali su bile održane i onako nam daju vetar u leđa da ja verujem da će Pariz 2024. Biti takođe poseban i nadam se da će to biti jedna konačna pobeda protiv korone i da će biti održan i uz prisustvo publike i da ćemo moći da idemo i u olimpijsko selo i, i na borilišta. Mi tamo nismo mogli ništa osim da dođemo da gledamo sportiste i u miks zoni da uzmemo izjave. Ništa osim toga više nismo mogli, osim ukoliko sretnemo nekog od naših sportista na nekom drugom borilištu, pa mu onda priđemo pa jel možeš da nam daš izjavu. U tom smislu bili smo ograničeni da ništa van onoga što se vidi nismo mogli da donesemo. I to je bio mali problem. Jer mi tamo idemo da vidimo, da donesemo i nešto što gledaoci, odnosno čitaoci ne mogu da vide na TV-u, ali prosto smo i mi bili ograničeni tim COVID protokolima. Testirali smo se prvo 4 dana svaki dan, a onda svaki 4. dan smo morali da se testiramo. Maske smo nosili non stop, nije uopšte bilo priča o tome da nekome možeš da priđeš na bliže od 2 metra. Prvih nekoliko dana čak bio i neki karantin koji je podrazumevao samo pres centar, je li tako? Tako je, mogli smo da odemo samo do pres centra. Do duše, tad ni sportisti nisu mogli ni da napuštaju olimpijsko selo, niti bilo šta. Oni su isto imali svoj neki program, mi smo imali svoj. Imali smo tu neku aplikaciju pomoću kojeg su ti pratili kretanje i sa kim si u kontaktu. Veliki brat. Ali stvarno je bilo tako. Ali to isto, mi smo poslali sve iz Beograda kako su oni nama tražili. Međutim, ta OCHA nije, tako se zove aplikacija, ta OCHA nije nama proradila uopšte u Beogradu. I mi kad smo stigli u Tokio, kad su ti volonteri videli da nas 8 novinara iz Srbije nemamo tu OCHA, oni su bili zaprepašćeni. Kako nemate? Mi, pa nemamo, zato što su nama posljednji mail je glasio, aktivirat će vam na aerodromu kada stignete u Japan. Aha. I mi dolazimo, oni se pogubili, kako nemaju, jer oni zaista onako trunke improvizacije nemaju. Oni rade po pravilima kako je njima rečeno i to je to. I mi smo tu proveli na aerodromu jedno 5-6 sati sigurno, čekajući da nam neko pogleda to, da nam kaže. I u jednom trenutku se pojavio neki dečak volonter, tako sav srećan, pojavio se nekom hrpom papira i rekao: izvolite, sredio sam vam. I mi kao, šta si nam sredio? Mi ove papire nosimo već iz Beograda, imamo već sve, šta nas nisi pitao? A on kaže, ali nemate pečat. I onda se mi smijemo, aha, dobro. Na kraju nama ta OCHA uopšte nije proradila, ali sportisti su imali problem isto, zato što su čekali, baš Novak je čekao 2 sata na aerodromu da isto nije htjela da mu proradi ta OCHA. Čekao je 2 sata na aerodromu da mu nameste to, da mu proradi, da bi mogao da nastavi dalje. Prosto su bili baš rigorozni, nisi mogao ništa da, ni sa kim da budeš u kontaktu, nisi mogao kao šetanje po Tokiju, to se nije, nije postojala mogućnost uopšte. Metro nismo smjeli da koristimo 14 dana prvih, mi smo tamo bili 25 dana, tako da smo posle toga smo mogli, ali pre toga ništa, apsolutno. Borilište, imao si oficijalno onaj bus shuttle koji te vozi ili imali smo vouchere za taksi od organizatora i oni su te vozili na borilište i to je to. Ništa više osim toga. Šta ti je najjači utisak? Šta ti je bilo najemotivnije kada je reč o samom takmičenju? Pa najemotivnije... Koji sportski događaj na olimpijskim igrama? Koji si najemotivnije onako proživjela? Bilo da je najsrećniji, izvini što te prekidam, bilo da je najsrećniji ili najtužniji moment, prosto koji je bio najemotivniji? Bilo je nekoliko, mada se moj najemotivniji događaj desio kad smo sleteli u Beograd i vaterpolisti, dok smo čekali prtljak, oni su ceo put pevali. I kada smo sleteli na aerodrom, Stefan Mitrović se popeo na onu traku koja vozi prtljag i krenuo da diriguje onako i momci su krenuli da pevaju A sada dio. To je pre nego što smo mi videli onu zvaničnu verziju, da.
Filip Filipović je dan pre toga nama rekao ugasite kamere i samo gledajte naša lica, bit će vam dovoljno da shvatite koliko mi zapravo sve dajemo za Srbiju i koliko je nama drago što smo mi osvojili zlato, ali ja nisam uopšte mislila da će biti toliko emotivno. I to je baš onako bio neki trenutak gdje stvarno niko nije trebalo da im smetamo i u pravu je bio Filip kad je rekao ugasite kamere, gledajte samo naša lica. Oni su tako bili zagrljeni, pevari, Savić koji plače, onako mi stojimo i nama suze ovako kreću. To je stvarno bilo, to je moj najemotivniji događaj. A ovi ostali nisu bili baš toliko lepi, prije svega mislim na Novaka. Aha. To je baš Novak koji plače, koji završava to, taj meč za treće mjesto i dolazi u onaj presezonu i čovjek plače, te suze ne možete da isfolirate. To je prosto bilo, vidi se da je njemu najviše krivo nego ne znam kome i koji kaže izvinite što sam vam ovo priredio. I sad, šta da mu kažeš? Što kaže Ivana Španović, sa njom smo imali taj drugi emotivni moment kad je ona isto u finalu nije osvojila medalju. Kaže, niti ja znam šta da vam kažem, niti vi znate šta mene da pitate u tom trenutku. Jer to je stvarno bio šok. Ivana dva dana pre toga je skočila 7 metara kao od šale i mi dolazimo. Ali što kaže jedan kolega koji je bio tamo, ja za ništa nismo naučili na primjeru Novaka i basketaša pre toga da nemoj, da budemo sigurni da će biti zlato ili neka medalja, uvijek ostavi tu dozu sumnje šta ako pođe nešto po zlu. Nažalost, pošlo je tog dana kad se Ivana takmičila, ali dobro, ja se nadam da će 2024. Ivana biti u tom timu, pa da će da nam donese medalju, iskreno se nadam. Još neki emotivni moment, da. Jedan od njih je bio intervju koji sam radila sa Mikecom. Mm-hmm. Ja nisam bila na ustreljanji kad je Mikec upucao to srebro. Ali smo svi onako bili presrećni. Super, jo, bravo, prvi dan, prva medalja. Super, odlično. I ja sutradan, ujutru Zorana Runović puca i ja kažem, jo, idem na streljaštvo, isto imam osjećaj da će Mikec biti tamo. I ja odem i vidim nju koja gleda ovako nešto i pogledam njega. Ja kažem, hoćeš da uradimo jedan intervju? Kaže on, ajde, taman imamo vremena dok Zorana puca. Sedamo nas dvoje. To je bilo 25 minuta priče gdje ja uopšte nisam željela da priča ide u tom smeru, da on meni ispriča kako je njegova mama preminula, kako je on sa groblja zapravo krenuo na olimpijske igre, kako su mu se dešavali svi ti neki znakovi pored puta koji su vodili ka tome da će on u Tokiju osvojiti neku od medalja. I on je tu krenuo priča i to je onaj trenutak kad bi svako potpitanje potpuno pokvarilo bilo kakav utisak. Ja sam njega samo pustila da priča. Baš je bilo onako, što ja kažem, nevaspitano, totalno prekidati ga. Mm-hmm. On je pričao i nekako sam osjećala da je on i sebi olakšao, a meni je donio priču stvarno odličnu. Kažem, nisam se uopšte nadala i baš mi je posle bilo i drago što je on osvojio tu medalju, što je bila prva i što je nagrađen za sve ono što mu se desilo u prethodnom olimpijskom ciklusu. Imaš nešto što tera ljude da ti se povere. Možda umem da ih slušam, da. To mi kažu, da umem da ih slušam i onda nekako steknu. A i znaju da ne bih ja iskoristila ništa i zloupotrebila i nešto što mi kažu ovako i zofa što mi kažemo i nezvanično i sve znaju da to nikad ne bih iskoristila, ali umem da ih slušam i da ih pustim samo da, mm-hmm. da pričaju. Mislim da je to baš onako bitno. Koji ti je omiljen intervju koji si radila? Ili više ako ih ima, a da su ti omiljeni? Omiljeni... možda sa Tricki. Trojicki nekoliko puta... On je super zagovornik, da. On je odličan zagovornik. Trojicki i ja smo nekoliko puta radili neke intervjue i on isto tako ume da se otvori, gdje čak i ne treba da čačkam puno, on kaže svašta. I
da, mislim da sa Troickim svaki intervju koji uradim, svaki intervju bude nekako, baš onako imam, verovatno svi imaju neke sagovornike koji im baš onako leže. I skontaju se odmah i znaju šta treba da pitaju i kad neko potpitanje da pitaju. I onako Troicki je stvarno zahvalan jedan sagovornik. Taj, mislim ti, u množini. I ne znam još sad, ne mogu da se sjetim. Mogu da razmislim. Da, pričat ćemo sad i o intervjuima koje ne radiš samo sa sportistima. Radiš dva serijala, jedan Majke šampiona, a drugi je Ženska strana medalje. Da. Ko se više otvori, supruge i devojke ili mame? Mame su posebno emotivne. Svaka Koliko priča... si puta oplakala intervjue s mamama? Ja, na primjer, kad vidim majke u publici, kad gledaju svoje sinove ili ćerke, nema veze, pa i očeve od Saše Čađo sad na evropskom prvenstvu, tatu kad god bih videla u publici, ja se rasplače, meni je to bilo toliko emotivno da... Koji ti je bio taj intervju neki, gde si se rasplakala, gde je morao da se zaustavi intervju? Pa to je sigurno bila mama Harisa Brkića. Aha. To je bio najteži. To je bio najteži intervju i mislim da ja teži u životu nisam uradila. Radila sam dva zaredom, prvo mamu, intervju sa mamom Dražena Petrovića, gospođom Biserkom, a onda posle toga intervju sa Harisovom mamom, gospođom Radmilom. To je bilo, ja ne znam, Harisova mama od samog tog starta kad smo se ona i ja dogovarale za taj intervju, svaki naš razgovor se završio suzama, nažalost. I baš mi je bilo... Bilo mi je teško da je gledam kako sve to ponovo proživljava, a nisam želela da joj previše po ranama onako... To je baš, evo i sad kad se sjetim, baš i onako... Svi smo zanemeli, svi... nekako me je rečenica koju mi je kazala, ja svakog dana postavljam 101 u nadi da će se Haris pojaviti sa treninga, tu više nisam mogla da izdržim. Ja inače ne plačem toliko često i trudim se da i kad bude nešto emotivno na snimanju, da ne pokažem emocije, ali tu sam se baš onako, da kažem, raspala. Emotivno sam se raspala. Nisam prosto mogla da... Nisam znala šta da joj kažem. Iskreno. I stvarno mi je tu, taj intervju mu je onako najteže pao. A svi ostali su bili emotivni onako na svoj način. Niko nema takvu priču, hvala Bogu, za ostale majke, ali svi su bili onako emotivni na svoj način, počevši od Novakove mame do, ne znam, posljednju mamu koju smo... Ja mislim da je baš bila mama Saše Čađo koju sam snimila, posljednju. Stvarno je bilo... Stvarno su sve mame emotivne i sve uvijek imaju da ispričaju nešto i dobro je što sportisti možda i nisu tu na svakom snimanju. To sam te da pitam. Jel zovu nekada pitaš da li je mama nešto ispričala što možda i ne bi trebalo? Ne zovu nikad, imaju poverenje. Imaju poverenje u svoje mame da neće, da ispričaju ništa. Mada one ili urade briefing dobar pre toga. Da. Mada ne, oni uvijek kažu ma neka pričaju sve, nema nikakvih problema, ali nisu ih mame mnogo odale, mada kažu ovako nešto, kad završimo snimanje, čekaj da ti ispričam. I super su stvarno, baš onako, svaka od njih, ja beskrajno im hvala. Stvarno što imaju poverenje u mene da sve to pričaju. A Ženska strana medalje, tu imaš sa devojkama i suprugama uglavnom, je li tako? Da. One su takođe emotivne, ali na svoj neki način. Majke su od uvek tu i majke ih prate od... Jesu li supruge zahtevnije na intervjuima od majki? Nisu. Nisu? Ne, nisu. Nisam imala nikakvih problema, ni jedna nije tražila nikakav... Poseban tretman, nešto, da. Poseban tretman, ok, možda traže ponekad pitanja, ali to je sve, zaista nikad. Nisam imala ni jednu neprijatnost niti bilo šta, stvarno su bile super, na sva pitanja su uvek odgovorile. Nemam zamjerku nikakvu, ali mame su ipak emotivnije. Mame ipak nekako, svaka zaplače.
Aha. Možda mi se desilo da jedna ili dvije nisu zaplakale. Stvarno? Da, da, da. I to sam baš onako bila, ja sve čekam da jedna ne zaplače, ali su stvarno, emotivne. I nadam se da ćemo snimati i dalje i da će to sve biti super i da ćemo čuti još ispovesti sa njihove strane, kako su one sve to doživele. Moram da ti odam tajnu, ja dok nisam postala mama, meni su moje drugarice govorila sam ja ledena kraljica koja nikad ne plače i ja ne pokazujem emocije i sve. E, od kad sam postala mama, plačem na svaku sitnicu, pogotovo na sitnicu, na svaku neku emotivniju scenu, priču i tako dalje. Tako da gomilu stvari sad u novinama i preskačem, ni ne čitam ili neke tako filmove dokumentarne o deci teške, to ništa ne mogu da gledam više. Vere. Tako da razumem te mame potpunosti. Da, mama Nikole Milenkovića, našeg fudbalera, ona je naprimjer zaplakala na prvom pitanju. To sam ja verovatno. Znači, ja u šoku, ja kažem, pa što plačete na prvom pitanju? Ona kaže, ne znam šta mi je bilo, ali ona je toliko jedna sjajna majka. Ne znam, ona je jedna od onih koji, evo, i dan danas se čujem sa njom, iskreno. Stvarno? Da, da. Ona je vrlo fina, jedna žena, profesorka, sad pogrešit ću, ili biologije ili hemije, aha, nisam baš najsigurnija, ali ovako se vidi jedna žena koja ima autoritet, a sa druge strane vrlo emotivna, bila je sagovornica za medalju, stvar. Koga si sve snimala, odnosno koga nisi snimala? Čija mama ti je ostala da nisi snimila? Pa voljela bih da mama Jelena Janković, aha, dođe. Voljela bih mamu Ane Ivanović. Što da ne i mamu Jelene Dokić. Mm-hmm. Meni je to baš bi mi bio veliki izazov i bila bi mi velika čast i privilegija da, na primjer, sa Jelenom Dokić nekad uradim intervju. Mm-hmm. To bih baš voljela. Ali onda kom seleš, mada je do nje doći... Pa da, i sa njom, ali nekako Jelena, ona je bila aktuelnija kad sam ja krenula da pratim tenis i sve to. I onda bih baš voljela da čujem Jeleninu priču, onako da sedne i da to bude jedna... A njena priča je filmska, bukvalno. Jest, da. I baš bih voljela da sedne i da jedno 2 sata pričamo. To bi mi bilo, stvarno bi mi bilo vrlo drago. Ali eto, mama Jelena Janković... Bilo bi mi super. Kad bi prihvatila gospođa Snežana, nadam se da hoće. U pregovorima smo. Jel jeste? Jesmo, čujemo se redovno. Nadam se ubeđuješ da će biti. Da. Dobro, jesi imala nekad neku neprijatnost, neki intervju kad si radila ili ne? Nikad. Nikad, zaista. Nikad. Nadam se i da neću. Dobro, onda smo tu smo na istom. To valjda kako se i postaviš i sve, pa onda valjda tako i bude. Kaže mi neku, u stvari... Sad ću da te pitam jednu stvar za koju znam da dosta ljudi zna. Zašto su ti letovi slaba tačka, odnosno dolasti na aerodrome? Šta se to desilo jednom i šta si propustila? Je li imaš traume i dan danas od toga? Imam. Sad noć pred let ne spavam. Ne, nikak. I kad imam let popodne, ja ono spavam u prekidima. I sad baš kad sam bila u Tokiju, jedan drug me zove, treba da leti za Toronto i kaže mi, on je inače u Beogradu bio u tom trenutku i kaže mi, aj Jelena, molim te samo, kod tebe je već dan i ti si već ono uveliko si budna i sve to, aj me probudi za 2 sata, molim te, da krenem na aerodrom. Ja ga zovem za 2 sata, on mi se ne javlja i zvala sam ga 10 puta i on mi se u jednom trenutku samo pošalje poruku, ok, ustao sam, sve je u redu. Ja kažem, nemoj to da radiš nikada, javi mi se jer ja vučem traume. Mislim da je bilo 2015. godine, rukometašice su u Švedskoj imale prvenstvo. Aha. I naš let za Stockholm je bio u 6.30 ujutru. Onaj pekarske, što bi najgora se rekla. Najgora varijanta. Da. I ja sam bila baš preumorna, onako bila zima, decembar. Ja sam svašta nešto morala da uradim pre tog puta i baš sam bila umorna. I meni mama, ja se čujem sa roditeljima veče pre nego što treba krenuti, mama kaže samo nemoj da se uspavaš. I ja kažem, ma čuj da se uspavam, pa ko se još uspava za let? I ja zaspim oko 1:30, tako, budim se ujutru, ja već shvatam da sam ja zakasnila, ne moram ni da pogledam na sat, ali ovako pogledam na sat, 6:20, 41 propušten poziv iz rukometnog saveza, koleginica koja je također putovala sa mnom, moja mama 20 puta me je zvala. Ja sam ovako rekla, ok, dobro, zakasnila si,
dešava se. Aj sad vidimo samo kako da izbjegnemo sad ovu jednu lošu situaciju u kojoj se našla. I ja odmah okrenem neku agenciju i krećem da pričam tako kao navijena. Šta se meni desilo i kako sam se ja uspavala i kako ja imam kartu za let. I čujem sa druge strane, jelo jesi ti? A ja kažem, ja sam, ko je to? kaže čovjek, ovdje Goksi. To je jedan dečak koji je sa nama radio u žurnalu. Aha. I ja njega znam. Ja kažem, joj, znaš šta mi se desilo? Kaže on, pa znam, sve si mi već ispričala. Kažem, odlično, jel ima neki let večera za Stockholm? Kaže on, ima. I ja uzmem kartu i pritom treba da sletim na Arlandu koja je 40 km od Stockholma. Imam samo adresu tog Airbnb-a, te sobe u koje treba da odem i ništa više osim toga. Kako ja do tamo da stignem, šta ja da radim, to je tek. Ali ja kažem, ok, ako nešto bude bijelo, pošto ja stižem i posle ponoći i sve, prespavat ću ja na aerodromu pa ću ja ujutru po danu. Međutim, ja na tom letu upoznam divne ljude, neke naše, koji me odvezu do tog smeštaja i onako to je stvarno sreća u nesreći bila. Da se sve tako poređalo. Ujutru sam zakasnila, ali uveče sam stigla. Na prvoj utakmici sam bila. To je najbitnije od svega. Dobro, a šta su ti planovi? Pa, neki kratkoročni i dugoročni. Pa snimamo sada opet, nastavljamo da snimamo i majke. Imaćemo još jedan novi serijal, također posvećen sportistima. Mm-hmm. Biće opet nekih emotivnih stvari, neće biti onako klasične sportske priče. Aha. Tako da, to su mi nekako planovi. Planovi su mi naravno Olimpijske igre 2024. Ja sve radim sad da se mi vidimo i 2024. Onako kako je to sportistima najviši cilj, tako je to i nama da odemo na Olimpijske igre i da izveštavamo odatle. Kad razmišljaš o intervjuima koje bi voljela da radiš, a nisi, šta je na listi? Pa eto, Đokićka. Dobro. Da li neko još od tenisera ili teniserki? Zanimljiva stvar da sad u tenisu nemamo, u ženskom tenisu, nema tako nekih velikih zvezda kao što je Serena Williams, sestre Williams, da. Kim Clijsters, Justina njih, da, i to. Kod njih nema. Dosta brzo se i menjaju u vrhu i sve sad to nijedna nije konstantna. Sad pokušavaju Demera Dukanu da naprave tako je. Zvezdu preko noći. Ajde možda kažemo Federer. Aha. Federer. A od žena, teniserki... Mogu i bivš? Ja, pa ne znam. Neka bude Serena Williams. Serena Williams. Da, neka bude Serena. Neka bude ona, nadam se. A kada biraš između Federera i Nadala, sad pošto Novak je neprikosnoven, to neću da uopšte ulazim u to. Sa kim bih više volila da pričam? I koga više voliš od njih dvojice? Koga voliš više da gledaš? Čiji ti je tenis draži? Pa možda Nadalo, on mi je pravi borac. Mm-hmm. On mi je pravi onako sportista, on uvek ide da pobedi, za njega onako... Tu se ne slažemo. Pa da, znam ja da ti voliš Federera, ali Nadal mi je nekako, on mi je baš onako borac i ono sve šta je on i sa tim kolenima i sve preživeo i sve, stvarno mi je to svaka mu čast. Volela, a mada i Federer stvarno, ali nole, nole. Dobro, nole, nole. Da. E, i ono što isto neću da ne govorimo o tome, to je nagrada koju si dobila, to je sad već početkom ove godine bilo, malo se sve ispretumbalo zbog korone, da. Baš zbog specijala, i to od kolega i koleginica, sportskih novinara i novinarki. Koliko ti takve nagrade znače? A verujem da znači mnogo, jer baš dolaze, priznanje dolazi od kolega. Tako je, da. Baš sam bila ponosna kad su mi rekli da... Jesi uopšte očekivala, jel... Ti došlo kao iznenađenje? Jeste, jeste. Baš sam se iznenadila kad sam saznala i baš mi je bilo drago što su i oni to prepoznali i što je to, ja uvek kažem, to jeste moja nagrada, ali to je nagrada i tih majki, zato što stvarno bez njih da one nisu tako lepo pričale i da nisu imale poverenja u mene, ništa od toga ne bi bilo. I naravno, to pre svega ide i zahvalnost mojim urednicima, zato što su baš meni dali privilegiju da ja radim te intervjue. Mogli su da biraju nekog drugog, ali eto, izabrali su mene. Da, i kako je bilo to kad su te izabrali? To me zanima.
Jesi pristala odmah, jesi bila iznenađena? Kako izgledalo to? Da, pa ja sam uradila... Jer si ti radila u štampi, a ovo je opet, odnosno i dalje radiš, i na sajtovima naravno, pošto je to sad mnogo aktuelnije, a ovo je video forma. Da, pa ja sam uradila intervju sa mamom Novaka Đokovića Dijanom za rođendanski broj Blica, za štampano izdanje. I žao mi je stvarno što taj intervju nismo snimili, jer taj intervju je bio fenomenalan. Ja, to je bilo sat i po vremena priče da sam ja došla, ja nisam znala šta da izaberem od svega toga da stavim, a da to bude jedna celina onako u 10.000 karaktera da ispričamo sve. I taj intervju su svi preneli. I onda su moji urednici došli na ideju da mi radimo taj serijal posvećen majkama naših najboljih sportista. I bilo je negde, pošto ja radim na sportskoj rubrici, pretpostavljam, a uradila sam već taj intervju, onda je nekako bilo logično da ja baš radim sa svima njima. I onda sam ponovo zvala Dijanu jer pitala sam je, možete vi sad ponovo mi ovo da uradimo, ali samo sad u video formatu. I ona je stvarno pristala i to je bila prva majka koju smo uradili, tako da... Koliko si do sada snimila epizoda, znaš? Jel brojiš uopšte? 73, ja mislim. 73. Samo što smo imali taj mali prekid zbog korone, onda kad je bio karantin kad i sve to... Kad nije mogla da se snima. Da, od marta do maja prošle godine nismo snimali, ali posle toga je sve teklo onako. Imamo neki tempo kojim snimamo i dobro je sve. Ko ti najveći kritičar? Ko te pozove i kaže šta si bre ovo napisala i kako si napisala i šta si pitala? Tata. Tata? Tata, da, on. Ovo je onako. Stvar? Da. Ovo možda može bolje. A ovo me kaže, ne, ja to samo ovako. Mislim, ti verovatno znaš. A verovatno. Ključe u tom verovatno znaš šta treba da radiš. Ali on... I imam nekoliko drugova koji me tako pozovu i onda kao, šta si ovo, ili što si ovo ovako, ili što nisi ovako, ili super ti ovo. Imam, da. I Voja, pošto sad nas dvoje ne radimo, Voja kad uradim neki intervju teniski, on isto me pozove i kao, pa, ovo ovako, ovo, možda si mogla ovo, možda ovo, ali dobro. A dobro, ali to su super stvari zato što tako onda napreduješ. Nego šta, da. Nego šta. E sad, glavno je pitanje ko će ići u Australiju od tenisera, od teniserki, ko se vakcinisao, ko se nije vakcinisao od njih. Jel ti je Australija isto neostvarna želja? Kakve su šanse, sad ove godine neće niko od novinara opet verovatno da ide osim lokalnih, ali kakve su šanse da nekad i u Australiju odeš da pratiš Australijan Open? Pa ja se nadam da ću da sva četiri... Za Novakove karijere, pošto čini mi se da jedino za vreme njegove karijere će imati smisla taj Grand Slam. Da. Pa nadam se da ću na sva četiri otići. Onako, New York mi je omiljeni, US Open mi je omiljeni Grand Slam. Sviđa mi se tako sve to tamo što je šareno, nije mi tako uštogljeno sve kao, na primjer, na Wimbledonu. Zato što počne tek i uželiš se taman tenisa i ono ujutru uz jutarnju kafu sedneš, piješ i gledaš njihov večernji meč koji je uvek najbolji. Mi smo uvek, pošto sam ja nekoliko godina zaredom išla u Dohu koja je zapravo pripremni turnir za Australiju teniserima i onda nekoliko puta i Novak učestvovao na tom turniru i tako se rastajemo mi on u Melbourne, mi u Beograd. Šta da radimo, nadam se da ćemo jednom i mi za taj Melbourne. Volela bih, naravno, i Melbourne, i Pariz, i London, i New York. To sigurno jeste na listi želja i nadam se da će uskoro se ostvari. Samo da pođem. Urednici u Blicu, sad ovo da ste zapisali, notirali, da saslušaju i da pošalju. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru, bilo mi je zadovoljstvo. Ti si prva koleginica koju sam ugostila. Hvala, baš mi je zadovoljstvo i čast mi je stvarno što si me zvala. Kad vidim ko je sve bio gost pre mene, onako sam imala malo tremu, da li ću da opravdam očekivanje. De, nećeš, ja sam rekla, ovo je emisija o izuzetnim ženama u našem sportu, to su i sportske novinarke, ti si jedna od tih kad pogledamo šta si sve uradila, a mlada tek treba da radiš. Hvala ti mnogo. Hvala i vama što ste bili uz nas. Mi se ponovo vidimo verovatno za dve nedelje, odnosno dva ponedeljka.